Naš folkovni ansambal tokom godine pravi dva velika koncerta. To je proletni koncert koji organizujemo aprila ili maja meseca i ovaj novogodišnji koncert. Već neko vreme pravimo dva koncerta zbog hale Doma kulture, to je zbog hale Doma vojske, zato što ona je bila veća i moglo je više ljudi da posete naš koncert. Ove godine takođe pravimo dva koncerta, 21. i 22. decembar sa početkom od 19 časova. Ove godine smo stvarno ekspresno prodali sve karte, uvek se je tražila karta više, tako da se stvarno ovom prilikom se izvinjavam ljudima koji nisu mogli da dođu do karte. Tom prilikom, u razgovoru sa direktora, smo obezbedili video BIM gde će da bude direktni prenos, tako da svi ljudi koji ne mogu da uđu na koncert mogu da uđu u hola Doma kulture gde će da se prenosi koncert. Ove godine na novogodišnjem koncertu učestvuju sve naše sekcije, počev od onih najmlađih do onih najstarijih. Ja neću sad da izlažem šta ćemo da igramo, ali mogu da kažem da sve sekcije igraće, da će da se predstave sa najmanje dve koreografije. Osim prvog ansambla, koji je nosiće grupa i oni će da nastupiti sa tri koreografije.